Dobrodošli braći i sestre u moj novi klip. Idemo danas Dastaricu. -4. Lagana priča, mislim ono. Ja sam kao tete robijaš, razumeš, tete. Tatko. 1, inače se potpisujem kao Raiden. Ostao sam ovako ukopan da bih vidio šta moji hoće i šta žele. Skontao sam da će to da bude neko spajanje na midu, na double dooru. Short i izlazak na A. To sam ja skontao po njihovoj kretnji. Otišao je flash. Tu sam čučnuo da čujem long, ništa se nije čulo, krenuo sam. Ništa nije ni bilo na longu sve dok nisam ovo bacio. Kad sam ovo bacio, batica je zauzeo poziciju iza automobila misleći da će nešto da reši. Međutim, rešio je sam sebi da oduzme život. Što sam mu ja malo i pomogao. A neki ninja puca tamo iza smoka misleći da je nepobediv. Ne znam s kim ima posla budaletina. Ta budaletina, bate, pazi ovo. Legni. Ovog ovdje čujem jer krši ovog mog. I jedan pozdrav. Znači ono poljubac. Doviđenje, prijatno, trojica su na patosu. Kapela radi. Sad šta ćemo da uradimo sa četvrtom, da vidimo gdje je. Moj prati short, ovaj se javlja sa shorta. Ajmo, brzi smo, jači smo. Jest da je P90 tu, ali preciznost je u mojim rukama. Tako da to je to. Hvala vam puno što ste gledali. Vidimo se sutra, bit će ace-ova, bit će svašta nešto. Bacite like i subscribe i puno pozdrava od jednog, to jest Raidena.